Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux, moćna magična energija. Ovde na Kilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao biti zabranjen, osim u galaktičkom fudbalu, najsjajnijem sportu u univerzumu. Ali pre 15 godina misteriozna eksplozija je potresla Kilijan, izbrisala dah i uništila naše šanse u galaktičkom fudbalskom kupu. 15 godina bez dobrog tima, ničeg osim snega i leda. Sada se nada ponovo rađa. Novi, mladi igrači koji će da povrate dah Akilijana. Naša sudbina je u njihovim rukama. Galaktički fudbal. U prethodnoj epizodi galaktičkog fudbala. Ovaj hotel rezervisan isključivo za igrače i njihov stručni tim. Zovem se Džado. U potpunosti vam stojim na usluzi i nadam se da ćete ubrzo izgubiti. Samo se plašim za stanje tvog uma. Shvataš li da ćeš deliti sobu sa zvezdom galaktičkog fudbala? Grumble, šampionski šampon. Savršeno, gotovi smo. Ne, nismo. Može ona i bolje. Ako ne shvatite ovu utakmicu ozbiljno, garantujem vam da ćete izgubiti. Razumem da vam je teško, ali mi smo ti koji šutiraju loptu okolo i morat ćete se navići na to. Džok! Smrdi na tehnoide, daleko od toga da si na sigurnom. Opusti se, Korso. Nemoj da nas urekneš. Instalirana je tajna laboratorija, generale. Glupi robote! Rocket, šta to radiš? Poklanja ti cveće. Jesam li u pravu, mladiću? Danas je dan kad snežni klinci igraju svoju prvu utakmicu finalne faze kupa. Nadajmo se da je Arčov tim dorastao tom izazovu. Znam da ćete večeras svi biti tu tokom ove istorijske utakmice osmine finala. Vidimo se tada! Ne! Kamere skeniraju i ulaz. Soni, odustani. Ne vidim način da uđemo tamo, a da nas ne primete. Moramo. Treba da razgovaram sa Klempom. Mislio sam da si rekao da Klemp radi za tehnoid. Radi, ali protiv svoje volje. Blaylock je pronašao način da ga drži pod kontrolom. Ulozi u Metaflux su ogromni, Korso. Veruj mi, stabilnost čitave galaksije zavisi od toga. Ipak, prava je ludost ući tamo. To nećemo moći sami da izvedemo. Neko mora da nam pomogne. Iznutra. Pažnja! Utakmica osmine finala između Bombasa i snežnih klinaca upravo je rasprodata. Jesi li čuo to? Večerašnja utakmica je rasprodata. Šta si očekivao? Pa svi žele da nas vide kako igramo. Džok, utakmica je rasprodata zato što je to osmina finala, a ne zato što mi igramo. Ma daj! Svi žele da prisustvuju našoj pobedi u finalnoj rundi. Sve što ljudi sada žele da kupe je dres koji nosiš na terenu. Čudno je videti sopstveni dres. S brojem i svim ostalim. Da li će ih prodati mnogo? Naravno, čak i ako se neki prodaju bolje od tvojih. Izvinite, da li se dres sa brojem 9 snežnih klinaca dobro prodaje? Džokov dres? To nam najbolje ide. Ostala su nam još samo 2. A broj 3? Toga mi je ostala gomila. Možete da kupite za čitavu porodicu. Dobro, pobedio si. Ti si zvezda snežnih klinaca. Šta još očekuješ? Želiš da ti tražim autogram? Zašto da ne? Hej, znam ko si. Ti si Džok. Hej, vidite, to je Džok! Čekaj, može autogram, Džok! Ja, molim te! Hajde, već kasnimo na trening. Idi ti, mislim da ću dati par autograma. Može autogram, gospodine? Da, naravno. Kako se zoveš? Hajde, Mikrojs. Zar više ne prepoznaješ stare prijatelje? Arti? Mikrojs, moji prijatelji i ja hoćemo nešto da te zamolimo.
Šanse su na našoj strani. Po prognozama, Vambas imaju samo 28% šanse za pobedu. Možda čak i njihov trener misli da ćemo mi pobediti. Drago mi je što vidim da ste opušteni pred tako važnu utakmicu. Ne brini, u savršenoj smo formi. Mislio sam da sam bio jasan zadnji put kad smo razgovarali, Džok. Treneru, siguran sam da ćemo pobediti. Po prognozama. Radije bi slušao te ljude nego sopstvenog trenera, jel tako? Uključite mašine i odmah se vratite na posao. I evo nas konačno uživo sa Genesis stadiona. Ovdje sam sa Archom, trenerom Snežnih klinaca. Još samo nekoliko minuta do početka odlučujuće istorijske utakmice za Snežne klince. Možete li nam reći kako se tim osjeća? Radije ništa ne bih rekao. Ova dva tima se dobro poznaju i utakmica će nesumnjivo biti uravnotežena. Sve prognoze kažu da ćete vi pobediti. Nijedna utakmica nije unapred dobijena. Samo se nadam da će moji igrači to imati na umu. Arch deluje napeto. To je čudno. Kako to misliš? Jesi li imala viziju? Šta će se desiti? Nisam imala viziju. Samo mi deluje manje samouvereno nego obično. To je sve. Skoro da možemo ovdje igrati utakmicu. Pogledajte kolika je ova slačionica. I taman je dovoljno velika za Džokovu naduvenu glavu. Umesto što se glupiraš, reci nam svoju prognozu. Moju prognozu? Za utakmicu. Biće 5-0, a ja ću dati 3 gola. Šta kažeš na 4-0 za Vambase? Utakmica u ovoj fazi takmičenja na stadionu Genesis je na drugačijem nivou od ostalih utakmica. Vambasi su navikli na to. Vi niste. Ako mislite da ste pobedili, onda nema svrhe izlaziti na teren. Ne možete... Oba tima do pristupne platforme. Ponavljam, oba tima do pristupne platforme. Napred, Sneži, napred! Napred, Sneži, napred! Vidjet ćeš, treneru. Poješćemo ih žive. Previše su samouvereni. Imam osjećaj da više nemam uticaj na njih. Ne brini, Arch. Ne mogu zaboraviti sve ono što si ih naučio. Voleo bih da sam siguran koliko i ti, Simbaj. Nešto impresivno. Ali ovo je nešto sasvim drugo. Zauzmite svoja mesta, za Boga! Utakmica će početi! Počela je utakmica između Vambasa i Snežnih klinaca. Nadimo se da će Archovi igrači ispuniti naše očekivanja. Saberite se, za Boga! Koncentrišite se na loptu! Zamislite akciju! Zaboravite sve ostalo! Fino, Džok! Pogledaj oko sebe! Imaš nepokrivene saigrače! Dodaj, Džok!
klincima. Gore nego što sam mislio. Potpuno su se pogubili. Sami su to tražili. Ovaj puta Hito nije mogao ništa da učini kako bi spasao svoj tim. Snežni klinci će morati da se saberu i to brzo ako ne žele da im pobeda isklizne. Slušajte, usporite i igrajte zajedno. Više neću da vidim nikoga da igra solo. I Džok, vraćaj se u centar. Džok te ne čuje, Arč. Upravo je izvadio svoju slušalicu. Ostalo je još samo nekoliko minuta prvog poluvremena, a Snežne klince još uvek ne možemo da prepoznamo. Srećem po njih rezultat ne pokazuje stvarno stanje. Za to mogu zahvaliti samo Ahitu. Nadajmo se da će ponovo uspeti da spase tim zaustavljanjem ovog dobro pozicioniranog slobodnog udarca. Šutirat će pravo. Razočaravajuće prvo poluvreme za Snežne klince, no sada se mora postaviti pitanje. Da li su dovoljno jaki da igraju na ovom nivou takmičenja? Jedino čemu možemo da se nadamo je da će Arč učiniti čudo u slačionici. Arč, zar ne ideš u slačionicu? To ništa neće promeniti. Suviše su mladi, suviše impulsivni. Nisu na nivou. Pogrešio sam. Znao si da će biti teško oformiti ovaj tim. I upravo si to i uradio. Ako ne ispratiš ovu utakmicu do kraja, preziraćeš sebe zauvek. Šta radi? Zašto nije ovde? Dovoljno smo dobri da se sami izvučemo iz ovoga. Ma nemoj! Šta, misliš da nam dobro ide ili tako nešto? Ako nisi zadovoljan, nemoj mene da kriviš. Koliko znam, ja nisam kapiten. Ja možda jesam kapiten, ali ne mogu da igram za ceo tim. Da ne misliš možda da si bio bolji od mene? U pravu ste. Mnogo ste bolji od Vambasa. Problem je što ste bili previše sigurni u pobedu. To vam je prva greška. Znate li šta je druga greška? Sada ste previše sigurni da ćete izgubiti. Imate još čitavo poluvreme, zato izađite i igrajte. To je najbolji način da se istrpi pritisak ovakve utakmice. Ne razmišljajte ni o čemu drugom. Lopta, igra, preklinjem vas, otkrijte zadovoljstvo u igri. Džok? Da, treneru. Pogledaj, mislim da imaš neki problem sa slušalicom. Zaboravi na publiku, ali ne i na saigrače. O moj Bože! Drugo poluvreme izgleda jednako loše kao prvo. Ne vidim kako bi naši Snežni klinci mogli ovo da preokrenu. Preklinjem vas. Otkrijte zadovoljstvo u igri. Ništa drugo se ne računa.
sam požurila. Izgleda da su naši igrači konačno rešili da pokažu šta zaista mogu. Snežni klinci se vraćaju na pobedničku stazu. Moram dati gol! Ja sam zvezda ovog tima! Ovo je neverovatno. Ovo nije Džok koga mi poznajemo. Obično je veoma opušten s loptom, ali sada ne igra na istom nivou s ostatkom tima. Šta mu je? Uobrazio se. To nikada nije korisno za dobru igru. Hvala vam oboma. Kakav čudesan završetak i kakvo olakšanje! Uprkos prvom poluvremenu koje nas je nateralo da se plašimo najgoreg, Snežni klinci su dokazali da su dorasli ovom nivou igre GF Kupa. Odlična utakmica, ali tvoji ljubimci deluju iscrpljeno. Izgleda da je Metaflux poremetio dah. Do koje mere? Izgleda da im ta mešavina može narušiti zdravlje ili još gore. Da raščistimo jedno klempe. Baš me briga šta će se desiti tim klincima. Dokle god smo u stanju da uzmemo solidnu količinu Metafluxa iz njih. Ako ne uspemo, bit ću prisiljen da tebe smatram odgovornim. Treneru! Bili ste u pravu, treneru. Nije trebalo da izgubimo osnove iz vida. Utakmica. To je istina. Mislim da vam dugujemo izvinjenje. Ne dugujete mi ništa. Samo nisam našao način da doprem do vas. Moja je greška koliko i vaša. Samo se nadam da vam je ostalo još snage da se suočite s najgorim. S novinarima. O, šta se dešava? Skroz sam zaboravio na preskonferenciju. Zašto? Imaš pametnija posla. Da. Mislim, ne. Ej, Ahito! Probudi se! Ahito! Ahito! Zašto se ne budi? Pozovite Simbaj, brzo! Osvestio se, ali volela bih da uradim još neke testove pre nego što ga otpustim. Dobro, jeste li svi ovde? Izvinite, ali imam neodložnih obaveza. Preskonferencija počinje za 3 minuta. Nemoj da kasniš, Micro Ice. Nema problema. Drago mi je što te vidi, mali. Evo izvoli, ovo je naš hodnik. Shvataš li koliko rizikujem zbog tebe?
Hvala, Micro Ice. Dakle, tu sam je video. Arti? Jesi li siguran? Izvini, druže, znam da ovo nisi zaslužio ni prvi put. Ne, Arti! O, ne, opet! Šta ja radim ovde? O ne, pres konferencija! Dobro veče, Klemp. Ko je tamo? Ne mrdaj. Šta vi hoćete? Ne brini, Klemp. Corso je instalirao magnetski sistem koji ometa tvoj mikrofon. Sada možemo slobodno da pričamo. Soni, nema ni traga mikrofonu. Šta? Nemoguće. To je klon. Gde je pravi Klemp? Corso, sada će biti mnogo lakše da pričaš sa nama. Pa, gde je pravi Klemp? Klemp je zaključan negde unutar stadiona, ali ne znam gde. Sigurnosna mera. Svaki dan moram da isporučim uzorke metafluksa, ali nikada ne znam unapred gde. Ne možemo još dugo da ostanemo. Osveži pamćenje našeg prijatelja. O, kasno je. Mora da sam zadremao. Zdravo. Mogu li ti pomoći? Ne meni, ali možda mom prijatelju. Ko si ti? Pa, rekla bih da ti je mnogo bolje. Samo sam bio mnogo umoran, to je sve. Izmerit ću ti temperaturu, pa te puštam. Osjećam se odlično, Simbai. Nema potrebe da mi meriš temperaturu. Svi su već u hotelskom džakuziju. Neću to da propustim. To je nemoguće. Pri ovoj temperaturi trebalo bi da je... mrtav. Sledeći put u galaktičkom fudbalu. Groznica koja je snašla snežne klince ista je kao ona groznica koju su imali kad su bili mali. Odmah otkrite o čemu je reč. Čega se plašite? Ništa manje od propasti galaksije. Niko ni ne zna da mu je rođendan. 16 godina. Porastao si. Ko ste vi? Kreći se ka sektoru 2...